Dobro jutro i dobrodošli na još jedan novi video na kanalu Limited Edition. Pozdrav ljudi! E ovako, što se tiče današnjeg videa, da vam kažem iskreno, mi kad god dolazimo na odmor u Srbiju, bilo u toku zime ili u toku leta, nagomilamo sebi brdo obaveza. E sad ovako, u kom smislu obaveza? Prvo, ima neke stvari koje završavamo ovdje kući, a drugo, imamo jako puno ljudi sa kojima želimo da se vidimo i oni su uvek, da kažemo, u mogućnosti da to odrade u ovih par dana što smo mi tu. I onda se taj spisak tako povećava, evo Sofka potvrđuje, i kako se povećava, nama se u suštini svaki odmor svodi na to da jedan deo vremena stalno žurimo, jurimo, jer planiramo puno toga u jako kratkom periodu. Tako je i ovog puta, samo što smo sad rešili da se spakujemo i da se isključimo od svega toga na par dana, tako što ćemo da odemo na Zlatibor. Evo Sofka, eto, ljudi, idemo na Zlatibor, vidimo se. Ko je to ogladnio? Ovo malo, ovdje crno. Što se tiče našeg boravka na Zlatiboru, znači, našli smo apartman Stevović i to nas je sve izašlo 130 eura za 3 noćenja za dve osobe s malim detetom. Ja smo to rezervisali otprilike, koliko ima, Nina, oko 3 mjeseca ranije, ali eto, da kažemo da je dosta dobra cena, jer sam prije neki dan gledao i sad u ovom terminu koji smo mi uzeli ne mogu da nađem ništa ispod 230-40 eura za isti taj termin. Tako da mislim da smo našli stvarno dobru cenu i onaj apartman u suštini deluje jako lepo. Sve recenzije su pozitivne, a mi ćemo snimiti na licu mjesta pa ćemo da vidimo da li se sve to poklapa sa onim što kaže Buk. E, ljudi, usput nisam puno snimao, znači bacio sam par kadrova, zato što prvo krivine su, a drugo u većini slučajeva nam sunce ide baš ono u lice, tako da je bilo jako teško snimiti, ali ovdje smo se zaustavili na Drini da vidimo ovu lepu kućicu koju svaki put kad idemo ovim smerom stanemo da vidimo, eto da kažemo, standardno stajalište. Idemo da se slikamo, malo da stanemo, da protegnemo noge i idemo dalje. Idemo, Sofka, što se buniš, Maco, za sve. Što se buni za sve? Još nije ni stigla, već se buni. Evo nas, stigli smo, znači tu nam je apartman, dobio sam šifru za ulazak u zgradu i za ulazak u apartman, tako da idemo sad da vidimo gdje smo i šta smo, pa ćemo zajedno da snimimo samo obilazak apartmana. Znači, ušli smo u lift, stan je na 5. spratu, broj 41, tamo nas čeka sef, u sefu je ključ od stana i u suštini to je to. Ja također sad prvi put ulazim, znači Nila je ostala u autu sa Sofi. Sofija je rešila da odspava još jednu turu, tako da sad ćemo zajedno prvi put da vidimo apartman. Znači, evo nas, apartman broj 41. Dva puta, srpski. Evo nas, ljudi. Ćao, ćao.
Eto, možete da vidite, znači, dnevna soba, sve u nekom stilu sa dosta drveta, što se meni iskreno sviđa, onako podsjeća na planinu, na odmor, što je jako lepo. Slučajno sam naleteo na apartman i stvarno mi se baš svidjelo. Nije ništa preterano, ali imate stvarno sve što vam treba da se lepo odmorite par dana. Znači, to je najbitnije. Nije previše veliko, ali eto, opet kažem, stvarno imate sve što vam je potrebno. Sve je jako čisto, ali stvarno sve deluje jako čisto i uredno, tako da to je ono što je najbitnije kada putujete sa malim detetom. Nadam se da će nam biti ovdje lepo narednih par dana. Eto ljudi, to je to. Apartman izgleda stvarno lepo. Svakako će biti, nadam se, još par kadrova u ovih par dana baš iz ovog apartmana. Idem sad po Ninu i Sofi da ostavimo stvari, da se smestimo. Mogli smo da popijemo kafu dok Sofija odspava ovu turu do kraja, pošto ona baš je zakucala. Tako da, eto, čim smo stigli, odmorit ćemo, zahvaljujući Sofi. Umalo da zaboravim da snimim najbitniji deo u svakom apartmanu. A balkon, ljudi, pogled. Za malo to da zaboravim. Ali mogu da vam kažem da je fenomenalno. Stvarno, pogled, priroda, sve je super. Ovdje neki radovi, naravno, kao i svuda na Zlatiboru, ali okej, ništa čudno. Iako nema snega u decembru, mogu da vam kažem da je prijatno što je ovakvo vreme. Jeste čudno za ovo doba godine, ali ne mogu da kažem da ne prija sunce i dalje. Eto, idem da vidim šta radi Sofi, pošto sam je čuo da otprilike ima solistički koncert. Samo da vidim je li taj koncert još uvijek traje. Maco, imaš koncert, ljubavi? Trenutna je pauza. Pevaš? Hoćeš da otpevaš nešto iza druge? Nećeš. Eto, spavale, taman dok smo je doneli u sobu i to je to. Idemo u večernju šetnicu. Za danas nismo stigli ništa više od toga, ali bit će dovoljno da prošetamo malo. Eto, odmah, svež vazduh, malo da promenimo sredinu. Inače, mogu da primetim da je ovdje jako lep pogled, jer smo na petom spratu, ali sad, nažalost, je mrak, a i oce je od lifta, pa ne mogu da vam pokažem. To ću da snimim sutra. Ajde, Bebo, da jesi spremna? Čao. Ćao, Mato. Ćao. Ajmo u šetnju. Mislim da smo našli omiljenu lokaciju za sutra. Slažem se. Ti, Maco, ti to nje njopaš, ali ćeš da pomogneš tati. Jel da? Obraz moj. Gdje si to, Maco? Čekamo klopu, ili da? Pljeskavica kao glava Ninina. A tu je negdje. U realnosti će da pojede pola maksimalno. Ako je to. I to je to za danas. Ja sam ono, finiširam, ali borba ljuta. Znači, gurmanska ubica. Bitno je da ne odustaješ. Svim silama se borim. Kao i uvek. To je to za danas. S obzirom na to da smo jako rano ustali, pošto kući također imamo neke radove u toku, i cijelo dan smo u žurbi, putovali smo do ovamo. Uspjeli smo da nakon Sofkine dremke iskoristimo neka 2 sata da prošetamo. Nešto zbiljnije i neka organizacija za danas
mi bila stvarno suvišna, već je počeo da pada mrak, znači zimsko vreme, svi znate da je ranije mračno, tako da eto iskoristili smo da prošetamo, kupili nešto fino za klopu, vratili se ovdje da odmorimo, raspremili fino stvari i onda krećemo sa ovim našim malim odmorom na Zlatiboru. Imamo u planu da se provozamo ovom gondolom, želimo da odemo u El Paso i tako imamo još par nekih stvari, krećemo već sutra, a što se tiče današnjeg dana, to bi bilo to. Nadam se da ste uživali, ako jeste, ne zaboravite da udarite like, ko nije neka zaprati, pošto vidim da većina ljudi koja gleda sve ove klipove nije subscribe-ovana na kanal, tako da ljudi zapratite kanal, ne košta ništa, a puno znači da bi još više ljudi vidjelo sve ovo. Hvala svima koji prate, a mi se vidimo ponovo sutra. Ćao!